Kako ja to učim? Pa eto, sutra imam jedan jako bitan ispit, to je bitan je i nije pitanje. Pa sad ću vam pokažem kako ja to iz igre učim. Prvo vam trebaju papirići, znači njih prepolovite na, ne znam ja, 4 dela, znači prepolovite ih onako. Na njih sada pišemo od 20 minuta do 2 sata. Znači 20 minuta, 30 minuta, 40 minuta, ali pošto ja nemam toliko mnogo da učim, neću da napišem do 2 sata, nego samo do sat i po. Mislim da je to potpuno okej. Evo, napisao sam ipak do sat i po, mislim nikom se ne uči toliko. I onda ih savijete, tako da, eto, sve savijemo, da ne bi vidjeli šta stoje unutra. Ono vam treba neko posuda, ja ću evo da uzmem ovo i ovdje ću da bacim sve papiriće. I zatvaramo i mućkamo, pravimo milkshake ljudi, Kada je gotovo mućkanje, izvlačite jedan papir i molite se da ne stoji najveći broj na njega, kod mene stoji 50 minuta. Okej. E sad, za dobro učenje je bitno da sklonite sve što vam smeta, na primjer telefon, laptop, tablet, znači sve što bi vam smetalo. Ja sad telefon ne mogu da sklonim, zašto vam snimam, ali ni ja ga nikad ne sklonim, tako da ne brinite, nećete ni vi... Dobro, pametnije sve kad ćutim. Ove papiriće možete da čuvate za neki sljedeći put, da ne morate da pišete uvek nove. I jako vam je bitno da imate sve potrebne materijale kod sebe. Naravno ima mnogo metoda kako može da se uči, evo ja ovako učim, samo treba da nađem te meni potrebne stranice, ovdje su u svesci, tako da, eto. Kod mene je u pitanju elektronika, tako da ja ovdje imam sve zapisano, neću sad više opet da prepisujem, ali uvek kad dobijem teme, šta učim, šta treba da dođe na testu, uvek prvo uzmem papir i napišem si sve bitno o tim temama, tako da ja ovdje imam 1, 2, 3, 4 papira od 6 teme, tako da ovdje imam 4 papira koje mora da učim i jako bitno, a zavisi kakav ste tip učenja, ima vizualni, ima oni koji bolje uče kad čuju, kad vide, tako da morate nekako da nađete kakvi ste vi tipovi učenja. Ja volim da prepisujem, znači meni jako pomaže ako sve to prepišem, ako čitam i naravno vizualno, isto jako mi pomaže. Tako da, evo kako ja učim, uvek si prepišem sve više puta prepisujem, više puta čitam, više puta pogledam onako, čitam i samo ovako, gledam optički šta mi je gdje teme i to je sve. Tako da idem sad ti 50 minuta da učim, a evo mali tip kako ja to učim, pa ako želite još mogu vam još pokazati zašto ne učim samo ovako.